Dobar dan, gledate Radosnicu. Danas je nedelja 5. februar. Napokon smo dočekali prvi pravi snijeg. Prije nego što odete na sankanje s drugarima, odgledajte nas. Mališani, koji su prije 3 mjeseca krenuli na realni aikido, ovih dana imali su svoje prvo polaganje. Mirno! Polaganje počinje. Zdravo! Nakon 3 mjeseca došli smo i do polaganja za prvi pojas, odnosno žuti pojas u realnom klubu, to jest realnom aikido. Da, u Bačkoj Palanci. Evo, mališani, dečaci i devojčice, članovi kluba se već zagrevaju i pripremaju se za polaganje. Pa za početak možemo da kažemo da ovaj sport zaista ima budućnosti u našem gradu. Pa sigurno, znači ako vam kažem da je ovo 63. klub u Srbiji, onda je to jedan pokazatelj da je realni aikido jako popularna borlačka veština, pogotovo što je realni aikido samoodbrana, ali i moram da vam kažem da 2005. godine Ministarstvo prosvete i sporta Jugoslavije donelo odluku da realni aikido uđe u škole kao fakultativni predmet od 1. do 4. razreda i mi se trudimo da to proširimo i ja sam jako zadovoljan, prvi put sam sada ovdje, jako sam zadovoljan što ovi dečaci i devojčice imaju izvanredne uslove u ovoj lepoj sali da vežbaju i da nauče veštinu samoodbrane. Da, eto, kažete, preko 60 već mesta se bavi ovim realnim aikidom, s obzirom ovo je na neki način i mlad sport, nema ni 2 decenije. Jeste, to je mlada borlačka veština. Ja sam kreirao i ovaj program, 2 programa, i program za decu kroz igru do majstorstva i za starije od početnika do majstora. Ovaj program za decu, on je izvanredan zato što odgovara deci, zato što se oni i malo igraju, ali i vežbaju neke elemente koji će im kasnije trebati i omogućiti da budu dobri majstori i snalažljivi u nekim delikatnim situacijama. Da kažete, kroz igru do majstorstva, za koji uzrast je namenjen program? Mi primamo decu od 4 godine, mada se provlače i neki malo, da kažem, onih sa 3,5 godine, ta granica je nekad bila 7 godina, međutim jednostavno ta deca funkcionišu u ovom programu i mi želimo da ih uključimo. Što pre nauče, bit će i snalažljiviji i promućurniji i znači da se odbrane ako to zatreba. Da, znači da se odbrane ako to zatreba. Da li možda postoji idealno doba kad je vrijeme da oni počnu da se bave ovim sportom? Pa ja smatram da je idealno vrijeme, znači ti 5-6 godina, znači otprilike, evo, to su ova mala deca, tu ima deca sigurno i od 4 godine, jer oni na jedan nesvjestan način prihvataju sve ono što je potrebno, i motoriku, i reagovanje, i snalaženje, i pomeranje sa linije napada protivnika, tako da jednostavno ima to prija, oni to prihvataju kao igru, a rezultat je da oni kad dođu tamo do 10. 11. 12. godine, to su već, da kažem, jako osposobljeni dečaci i devojčice da znaju da se snalaze u tim situacijama. Vi ste tvorac realnog aikida. Koji vam je bio cilj i motiv kada ste stvarali ovu borilačku veštinu? Ja sam uvijek bio sportista, bio sam jako dobar plivač i čak i prvak Srbije i tako dalje, ali pre 42 godine, znači desio se jedan slučaj, bio sam omladinski aktivista u mesnoj organizaciji gdje sam ja organizovao te igranke. Došli su huligani, njih 4, ja ih nisam pustio bez karta, nisu se vratili i ladno jedan ovako probao mi grudnu kost. I ja sam tada opredelio svoj život i svoju sudbinu. Rekao sam, hoću ja da naučim prvo samoodbranu i da posle učim druge, i to je sad rezultat da u svetu, u 30 zemalja sveta, postoji srpska borilačka veština samoodbrane, realni aikido. U Srbiji ovo je 63. klub, negde oko 5 do 6 hiljada mladih se bave ovom veštinom i eto, to je moj život i ja želim da
da im dam što više tog znanja da bi bili što sigurniji i što snalažljiviji u životu. Ono što moramo da kažemo da ste vi imali i uspeha van naše granice. Vi ste sarađivali sa telohraniteljima mnogih predsjednika. Da vam kažem, postoji jedan segment vezan za ovu obuku kad su pitanje deca i omladina, a drugi segment to je policija, vojska, komandos i diverzanti i posebno bodyguard. U tom smislu sam imao dosta ovako interesantnih obuka i Mugabe, Zimbabve i Gaddafi, Libija i Kirgizistan, Makedonija i Nazarbajev, Kazahstan i to je sad aktualno tamo u toj dalakoj zemlji i Putin i tako dalje. Znači sve su to, sve je to onaj malo kompleksniji deo. Znači oni koji žele da uđu u takav posao, znači to moraju samo da budu vrhunski majstori koje ja opredelim i kojima ja omogućavam da dalje idu i da po svetu rade te poslove. Da vas još pitam, vjerojatno sve to gledalac interesuje, koliko ima veze sa onim tradicionalnim Aikido iz Japana? Pa mnogo je to različito, znači. Ljudi koji ne razumeju, ako gledaju, oni će vidjeti možda neke slične pokrete, ali princip je totalno različit. Tamo je kod njih zastupljena više je taj filozofski aspekt, meditacija, imagina tehnika. I dok sam ja uveo, znači ja sam transformisao neke tehnike, uveo sam nove tehnike koje u svakom momentu daju mogućnost pa i detetu i starijima da se snađu ako dođu u neku konfliktnu situaciju, ako neko želi da hoće da vas udari, pa nećete dozvoliti i sigurno ćete sistemom ovih tehnika da zaštitite sebe ili nekoga pored sebe. Kao što ste rekli, naziv je realni Aikido, možda realni da bi u datom trenutku ono... A ja sam namjerno sam dao takav naziv, jer je velika razlika između filozofije i nekih, da kažem, imaginarnih stvari u odnosu na ono što jeste život. Treba se prilagoditi i raditi ono što jeste. Danas ćete izaći na ulicu pa će neki ludak da dođe, da vas maltretira. Na način kako oni to rade, to ne može da bude samoodbrana, sigurno ne može da bude, a ovo daje sigurnost svima i to je već dokazano u mnogim slučajima. Da, danas smo eto ovdje, dečaci i devojčice polažu za žuti pojas. Oni danas polažu za prvi pojas. Za prvi pojas. Ja sam njima rekao, to je prvi pojas, prva stepenica, ima ih više, znači i sigurno će oni dobiti, imati stimulans da i dalje treniraju, da dostignu i onaj drugi stepen, narančasti pojas i zeleni, plavi i brown, onda se dolazi do tog crnog pojasa. Ja sam to pre 10 godina uveo, da i deca mogu da dođu do dečeg crnog pojasa. I verujte mi da ta deca koja treniraju 5-6 godina, ako krenu sa 5-6 godina, da prosto to treba vidjeti, jednostavno vidjeti kako oni rade i kako se oni snalaze u raznim situacijama. Da li ćete biti strogi prilikom suđenja? Znate, kad su u pitanju deca, taj početak njihov je više stimulativan. Oni dolaze na treninge, trener ih uče ih kako da stanu u stav, kako da se pomere, kako da izbjegnu neki udarac. Nije to toliko strogo, ali kad već dođu do brown pojasa tog dečeg, onda verujte mi, to treba da vidjeti, jednostavno, to je jedna transformacija od tog žutog pojasa do brown, dete već postane kao neko stariji majstor. Kao čovjek već. Jest. Položio si, kako se sad osjećaš? Mnogo lepo. Mnogo lepo, si imao tremu? Nisam, treniram karate i ovo mi je peto polaganje. Treniraš i karate i realni Aikido, kako to? Zašto ove sporta? Pa, inače za odbranu, da mogu da se odbrani kad me neko napadne. Neko hteo da me napadne u školi pa sam se odbranio. Neko ti bio već napao u školi? Dakle, planiraš i dalje da se nastaviš baviti ovim sportom? Da, planiram da bude majstor kao Ljubovna Čarević, da šesti, deseti dan, crni pojas. Crni pojas, redovno dolaziš na treninge? Da. I karate i realne ikine? I karate i realne ikine. Svaka čast. Tijena, žuti pojas je tvoj. Jeste. Kako se sad osjećaš? Jel' bilo treme? Jeste. Bilo je treme, po tebi se nije vidjela. Nekako se nisam vladala. Dolaziš svaki dan na treninge? Pa nekad propustim, ali redovno idem. Otkud to da devojčica za ovako nešto da se odluči da trenira?
Pa, prvo me brat, mama me prvo nagovorila, pa onda brat kad sam pristala da vidim kako je to, pa onda sam nastavila dalje. I dopala ti se? Jeste. Švarcaš i dalje? Hoću. Možda još neki sport da uključiš pored ovoga? Pa, treniram već dosta. Šta to? Pa treniram moderan ples, idem u muzičku školu, u osnovnu školu i idem na aikido. Svaka čast sve to postižeš? Jeste. I škola, i trening, i druženje? Jeste. Bilo treme večera? Po malo je bilo. Malo je bilo. Ali si bio spreman? Da. Spremao sam se kući i bio sam spreman. Žuti pojas je osvojen? Jeste. Idemo dalje, nastavljamo. Da. Do crnog i tamo, kroz. Da budiš i ti majica kao Ljubav Rdžar. Novinarka Nada Dedijer je organizovala druženje za decu, čije su fotografije ulepšavale nedeljne novine. Dobar drug ti vredi više, i od sunca, i od kiše, i od šume, i od hleba. Dobar drug ti uvek treba. Dobar drug ti vredi više, i od sunca, i od šume i od hleba, dobar drug ti uvek treba. Kad naiđu brige mnoge, nema leka osim sloge, i u dobru i u bedi, drugarstvo ti zlata vredi. Braća Nikolić, Jovan Papić i mlada dama Vidije. Alo, Anđelička, Anastasija, ništa. Oni su dobili najviše glasova u našoj nagradnoj igri. To u stvari nije bilo toliko nagradne igre koliko je to da malo se više, malo dužimo češće nego inače. Oni su lijepo uljepšavali su naše novine, fotografije. Hvala prvo roditeljima, dekama, bakama koji su insistirali da se nove neke slike pojave. Mama i tata nisu ih tela, nije bitno. Uglavnom bitno da su njihove slike izašle. I sad su se tu skupili. Nismo kao prošle godine svi na okupu, malo je prostora, nismo mogli da organizujemo neku predstavu za njih, pa da dođu svi pobjednici kao što smo zamišljali. Neko da ćemo dati priredbu za mališane i tako, ali sad nije bitno. I kriza je na kraju krajeva. Ali opet, u svom tome, imamo sreću da su nas cijelo vreme, sve vreme pratili naš sponsor tokom cijele godine. I sada smo dobili nove sponzore koji nagrađuju naše male mališane, pa tako mi smo mislili to će biti malo, pa tako mi smo malo po malo, pa nakupilo se. Nešto tako, hvala stvarno svima. Za svakoga isto još je, da kažem da je Nenad Neša Živko dao po jednu svoju knjigu pesama. Neki su mali da to razumiju, neki će te da porastu, pa će svima da bude jasno. Nisam stavljala u ove kesice za njih.
da bi se vidjelo da nije nešto nije sad nama tu, ali nije važno. Isto tako, foto flash i foto centar, daju djeci kalendar, pa lepo s dečicom vi u foto flash, pa neka se slikaju pa će dobiju kalendar za ovu godinu. I to je od ovih svih, pa ću ja da to stavim ovako počić. Ali prvo da mi nagradimo našu devojčicu, jedinu damu, među svim ovim dečacima. Anastasija Anđelić. Joj, ona se malo da... Da dođi malo da reći sam, ali moram kao da podem, ne znam. Da plati se, izvoli, izvoli sreće. Ču da primiš? Izvolite. Tako, hoćete još nešto? Vidi kako kaže čestitke. Izvolite, sad mama pomozite, izvolite. To je od nedeljnih novina, a isto tako našu devojčicu nagrađuje Zagorka Ilić, vlasnica radnička Peta. Izvolite, mlada dama, sam dobro rekla, izvolite. A šta smo sve dobili, blago nama? Ovo sad je rođendanski poklon. Rođendanski poklon, baš tako? Da sam ja stavila. Da znaš da si dala svečera. Jesam, be, drago mi je. Svečera Iris je darivala. Svečera Iris je darovala ovo lepo sveče. To sam zaborala da kažem. Jovane, dođi sreć. Ajde, i sad ti nam ne znam. Kako kažem, Nikolci, ko rođenda? Da. Ajde za Jovana. Zdravljivi. Hvala. Ima još? Hvala. Šeći. Hvala. Izvolite. Mladiku, ima još. Zvoli. Ovo te daruje Tom i Jerry. Prodani se Tom i Jerry. Anđelić. To je dao što radosno. Sada vi, mladi, gospodo, dođite ovom. Prvo da ja vama dam ovo. Dragana Ris. Lepo. Pa izvolite. Ovo vas, gospođa Tviti, Snežana Radovanović. Ja se izvinjavam, Snežana, ja kada nikad nisam čula za prezime, ja sam malo uzbuđena kao i ova deca. Izvolite, i ovo isto, teta Snežane, pa vi podijelite. Znači, ko ide dobije, evo sad od nedeljnih novina. Luka, ovdje ima neke, sam ja stara, ja sam brojeve, Nevena i nekih novina starih, ali to će tebi da valjaju. Da ti čitaš i na kraju, mladi, gospodine. Sve za ljubav, pa mi nisam dala Nešinu knjigu. A pa ti si već dobila. Pa da. Samo malo, da vidim, kome ja nisam dala Nešinu knjigu. Vi ste završili, mlada gospodine. Jeste vi dobili knjigu, vas dvojice? Ja sam. Pogledaj, ajde, neko se zaboravila da stavim ti. Devojčici. Mačkom nekom še.
kući je demokratija, jedan glas sam ja, a jedan Matija. Ta demokratija naravno kaže da oba glasa jednako važe. U demokratiji sve je čisto, Matija i ja važimo isto. Kada Matija neće da jede, moj glas i njegov jednako vrede. Hvala što ste gledali i ovu radosnicu, a sada pozovite drugare i uživajte u zimskim čarolijama. Doviđenja!